Milan Medić, poljoprivredni je proizvođač iz Futoga nadomak Novog Sada. Zajedno sa bratom Nikolom bavi se proizvodnjom šargarepe, kupusa, krompira i nešto malo žitarica, kukuruzom i sojom. Poljoprivredom se bavi od malena, prisjeća se Milan. Na njivi je odrastao, što nije ni čudno jer je ovo mesto nadaleko poznato po proizvodnji kupusa i šargarepe. Sad trenutno vadimo šargarepu koja je sejana tamo negde u maju mesecu i koja je planirana za prodaju u ovom delu, u ovo doba godine. Prinosi su tu negde, da kažem, zadovoljavajući s obzirom kakva je godina bila, kako je bilo, koliko vrelo je leto bilo i sa, da kažem, nikakvim padavinama. Prinosi, da kažem, da su zadovoljavajući sad trenutno. Bilo je nekih podbacivanja u ranijoj setvi, ali sad je ovo, dobro. Posle dugog, toplog i sušnog leta, kiša je u Vojvodini pala baš neposredno pre nego što smo posetili njivu ovog mladog poljoprivrednika. A nju su svi željno čekali. Posle jedno 70 dana koliko smo bili bez kiše, kiša je pala pre neki dan i olakšala nam je dosta proizvodnju. Što se tiče samog navodnjavanja, smanjilo se navodnjavanje. 70 dana smo imali konstantnog navodnjavanja bez prekida, znači moralo da se poliva s obzirom da su temperature bile od 35 do 40 stepeni, pa i više možda. I kiša nam je još dobro došla što se tiče bolesti koje kakvih na šargarepi, konkretno pepelnice, saprala je te spore, pomogla nam je, olakšala nam je da je održimo zdravu što se tiče pepelnice. Što se tiče đubrenja, koristili smo eliksirove Zorka Šabac, eliksir, njihove 6-12-24 kao osnovno i koristili smo AN kao prihrana, azotno đubrivo AN. Šargarepa više voli blaže temperature, objašnjava naš sagovornik, tako da je za nju temperatura od nekih 25 stepeni idealna. Ono već preko 30-35 stepeni kad ide, to šargarepi već ne odgovara toliko i malo sporije raste, sporije napreduje. Tako je celo leto bilo i bila je prilično teška godina za proizvodnju. Da kažem, najteža godina od kako se bavimo poljoprivrednom proizvodnjom. Šargarepa, pošto su kupci sve probirljiviji, šargarepu moramo da pravimo da bude, da kažemo, kao oblik viršle, znači da bude cilindrična, da nema nekih na sebi izraslina, da bude glatka, da bude tako dužine nekih do 22 cm, to su idealne neke karakteristike. Da ne bude deblja od 2 cm u prečniku i to je to. Svake godine su kupci sve zahtevniji i zahtevniji i moramo da im izlazimo u susret ako hoćemo da napredujemo, da prodamo to što smo proizveli. Prosečni prinosi su tu negde oko 35 tona šargarepe po jutru. I uglavnom to bude tako, što se tiče ovih kasnijih vađenja šargarepe, znači neke jesenje šargarepe, dok u toj letnjoj, rekao sam vam, u toj letnjoj proizvodnji tu zna malo da podbaci zbog velikih vrućina i nedostatka padavina. Šargarepu prodaju na domaćem tržištu. Uglavnom su to kupci koji nose na kvantaške pijace u Novi Sad i Beograd. Prodaje se zatim i veleprodajnim kućama, a nešto ide za izvoz, uglavnom u Hrvatsku, Makedoniju i Bosnu i Hercegovinu. Šargarepu pakujemo uglavnom u pakovanje od 5 kg i to je to. Za sad nemamo neko drugo pakovanje. A lagirujemo je u hladnjače, napravili smo hladnjaču prošle godine i tu je držimo, znači, od negde od decembra meseca pa sve do kraja maja je čuvamo u hladnjači i prodajemo je u tom periodu. Braća Medić i članovi su i udruženja i sa njima imaju dobru saradnju. Članovi smo Begičke zadruge, Begički povrtari i oni lepo, imamo korektnu saradnju sa njima, uzimamo neka đubriva od njih, oni od nas uzimaju šargarepu i krompir i sarađujemo uglavnom, imamo dobru saradnju sa njima.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.